odlučio sam da snimim nekoliko podcasta na stranom terenu. Danas ćemo da vidimo kako to izgleda kada Stroman snima podcast u Dubaju. Ivčo, daj potpis. Kako ja vidim stvari, u toku je ko zna koja po redu seoba Srba. Srbi se sada sele sa televizora i papirnih novina na internet, Srbi se sele bukvalno sa televizora na telefon. I u telefonu ih dočekuju razni opskurni tipovi, tako je bilo ranije, međutim sada su ozbiljni tipovi počeli da imaju svoje kanale na društvenim mrežama, jer društvene mreže odavno više nisu društvene mreže, nego su postale mesta gde se objavljaju video sadržaj. Više nije toliko interesantno da objaviš sliku kako si pekao ili pekla kolač u Erni. Mi sada sve više smo naučeni da gledamo kratke, ne toliko kratke videe na internetu. S tim u vezi ja sam se dugo razmišljao da izrentiram negde u Nišu ili u Beogradu da imam svoj studio, da mogu da snimam podcaste i zaustavio sam se negde na pola u Beogradu, zahvaljujući nekim svojim rotacijama, rentiram jako solidan studio za podcast. Ja sam hteo to da napravim i u Nišu, onda mi pada na pamet. Onda sam vezan za lokaciju, onda moram da dovlačim ljude, a ovako sa relativno skromnom tehnikom, imam slušalice, imam držač za telefon i telefon, ja uspevam da ostvarim prilično dobru emisiju. I ja nije da nemam sredstava da kupim kamere, svetla, mikrofone, međutim volim da putujem light, volim da budem light, jer suština ovog medija na internetu nije da budemo kopija televizije na internetu, nego da budemo autentični, a ja mislim da sam dovoljno autentičan. Tako da sam ja sad poželao da sa nekim svojim ortacima obavim razgovore, da se vidim, zapravo da snimim podcast i ranije se dešava u Dubaju. Naš poznati voditelj, moj dobar drug Ivan Zeljković, želite li da budete milioner, se pre neku godinu preselio u Dubaj, što je nije pre neku, ima dosta, i ovde je ostvario solidan uspeh, ima nekoliko firmi i jedna od tih firmi se bavi podcastima. Preko njegovog sajta Podcaster sam rezervisao vreme u, on kaže, jednom od boljih studija da napravim 3 podcasta. Radit ću sa njim, to je on čovjek častio, i radit ću sa Igorom i sa Markom. To ćete da gledate ili ste već gledali, zavisi kada budemo pustili ovu emisiju. Šta ja zapravo imam protiv glomazne TV opreme koja bi se koristila u snimanju mojih YouTube emisija? Pa, primetio sam kada nekom prilikom izvadim kameru, kao da sam izvadio džoku s oproštenjem, atmosfera se promeni, svi su zbilje, svi su ćute. Ovako telefonom kad snimam, to je relativno lako, ljudi su oguglili to, ljudi stalno snimaju selfije, relaksirani su. Kad sam snimao na Kipru sa nekim tipom, imao sam neku kameru, izvadim kameru, tip koji je odlično pričao, samo učuti se, i zato ja i ne nosim neke kamere, bukvalno koristim 2 telefona, jedan je za telefoniranje, drugi je za snimanje, koji su povezani na cloud. A inače, gajba onako nije loša. Nije nešto preterano u centru. Mislim, znate, snimam podcast u Dubaju, pa to otprilike ovako izgleda. Burdž Kalifa. Plaža. Strongman, ajmo sad vidimo kako to zaista izgleda kada uđemo u proizvodnju. Ta-ta-da! Inače, u Dubaju izbjegavamo da radimo stvari danju, jer je ogromna vrućina, a ja sam ukapirao da ne želim ni da vozim, jer je ogromna gužva. Tako da, iako imam NTK, sad ću pozovem Uber i idemo da radimo. Mislim da mi je stigao auto. It was under tower, this is too hungry. Stigao sam, neka zgradica,
treći strat. Idemo da radimo. Sve dobro, ste vaše? Biznis model, ljudi naprave studio i onda dođu ljudi i snimaju, plati i dobiju video materijale, ne mora kupuješ kamere, pante, imaju čak i besplatno limonoziranu vodu. Mi to radimo. Krastavice, jede u salati, ne pije se. Obratno. 7.30. Next. 7.30? Oh, yeah, thank you. Okay. Čemo? Što oni ne znaju, ja ću od podcasta da pravim emisiju. U mom desnom uglu je uvaženi brat Igor Vrtiče. Ima neko lepši od mene počkovat. I vlažni san svake mlade dame koje se seli u Dubaji. Da upoznam mladog programera. On ne zna da to nije baš programer, ali je mlad. Mi ćemo sada da snimamo podcast, evo na studio ovde. Možda nije baš ovaj. Hello. Hi. Hello. Hello, how you doing? How you doing? Da, to je studio. I evo to tako izgleda, mi smo u studiju. Ovo što sam u sveku glavu Igor. Mi rentiramo u studiju, sad ćemo da pričamo, jebik. Pre korone se obrazilo u sebi 4,2% ljudi, odraslih. 4,2% ljudi nešto uči nakon završenog konvencionalnog obrazovanja. 4,2% ljudi. U Crnoj Gori 3,9, u Hrvatskoj 3,1, u Bosni nema podataka. I ovaj, kako se zove, u Sloveniji 14, u Švajcarskoj 31, u Norveškoj 37. Sad to kada uzmeš i kada prevedeš to u jezik brojeva, to su ti stotine hiljada ljudi koji su počeli da se edukuju. Uvaženi Ivane. Dobrodošao u Dubaji, brate. Hvala ti. Ali u boljem stanju nego što sam bio prošli put, brate. Fizički si... Hvala. Evo smo. Mrak. U studiju radimo podcast. Ajde nam pokaži studiju. Radimo isti kadar samo... Aha, samo da gledam, aha, okej. Okay. Znači imamo ovde community area, znači ovde se ovaj, dešavaju neke okupljanja i tako dalje. Branding, svugde isti studije, svugde u svetu gde budemo otvarali studije, isti će branding da bude. Sad smo dobili neke nacrte za Singapur, potpuno kao da si ušao ovde. I ovde imamo, ovaj, snima se podcast trenutno. Pa, da ti kažem nešto, meni je ovo jako korektno. I da pozdravim Brenu, jeli? Isti Boba Živnić, brate. Sjećam se, kad si smečao ono u polufinalu. Jeste, kad sam jeo sandvič ovaj protiv Miknera. Da, da. Absorpcija zvuka, sve. Ogledalo pored koga se svi slikaju. Od ovoga je sve krenulo. I mi smo sada živo u podcastu. Mi smo sada živo u podcastu. I sada će Zeka da ispriča kako ste se odlučili za taj... Pa, krenuli smo tako što smo imali svoj podcast. Da gledamo kameru ili gledamo tebe? Gledam oči. A, da. I ja ovo prvi put radim. Imali smo svoj podcast, The Change Officer, gde smo zaista lepu priču napravili i rešili neke probleme u proizvodnji podcasta koji ljudi mogu da imaju. Jer kažem, ajmo da ponudimo ovo firmama. Ponudimo firmama, potpišemo čak 20-ak i više ugovora i ništa se ne desi. A sada reklame. E pa, to je otprilike to. Tako se snima podcast u Dubaju, čeka se malo. Nije preterano skupo, ja Miniću plaćam 200 evra po dolasku, ovdje sam nešto 100, 200, ali... Slična cena. Slična cena, uslovi su korektni.
Dobro, Minić je ipak... Institucija. Top of the top. E, daj Miniću dođi da snimimo gde da. Ovdje podcast. I to bi bilo to. Eto, tako mi snimamo podcast u Dubaju. Zeko, sad odlaziš u ono... Zeka se odjavljuje i ja gasim emisiju.